Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs. Poštovani gledalci, vi gledate intervju produkcije Balkan Info. Ja sam Aleksandar Pavković, naš današnji gost je gospodin Milan B. Popović. On je pesnik, muzički CD recenzent, književni kritičar, kolumnista i publicista. Čovek koji je upoznao najveća imena naše rock'n'roll scene i neka svetska imena u tom žanru muzike, i on će nam danas govoriti o tome i kroz sebe i kroz svoje pesme koje je pretočio u nekoliko knjiga, kroz svoje kritike i kroz svoje razmišljanja. Tako da, evo da predstavimo čoveka koga možda javnost ne zna toliko po nekim nastupima i pričama, jer se ne pojavljuje toliko često u medijima, ali se njegove pesme i tekako pojavljuju i na radio stanicama, a i na vašim radio uređajima, pa i danas, dakle, kako se pesme slušaju na YouTube. Tako da, evo da čujemo u čemu je tajna. Milane, dobrodošli. Dobro vas našao, hvala vam na pozivu. Drago mi je što sam vama ovde i sa vašom ekipom. Nadam se da će gledaocima biti uživanje slušajući i gledajući ovaj razgovor. Evo, da kažemo, motivi, omiljeni band Guns N' Roses. Da, to je subjektivno. Naravno, da bi se bio dobar recenzent, morate gledati sve žanrove, i reggae, i hip-hop, i grbu folk, i starogradsku, i narodnu, i pop, i R&B, svo vrstu muzike, da biste bili realni i objektivni i sagledavati i nove stvari, i stare stvari, i početke rock'n'rolla, i istorije muzike, a ne samo nešto što lično vi volite. Ja lično volim Guns N' Roses. Kad su strani bendovi u pitanju. Najviše. Da, Slasha, Duffa i Mecoroma, drugog gumnjara koji je nasledio Steven Adlera. Da, bio sam u Budimpešti. Kakvi su oni ovako? Slash je vrlo prijetan i vrlo je, kako bih rekao, dobroćudan čovek. Ja sam pisao u časopisima Rocks iz Beograda od septembra 1994. Ovo je prvi broj. Izašao je septembra 1994. kod mog prvog novinskog urednika Davida Vartebedijana. On je i likovni umetnik, ilustrator, i muzički novinar, i urednik. I pisao je u mnogobrojnim časopisima i mnogo ga poštujem i cenim, i on mi je dao prvi šansu da se medijski i pisano oglasim. To je izašlo, znači, septembra 1994. godine. Drugi broj je izašao oktobra 1994. gde su već, pored drugih intervjua, Stone Temple Pilots i još nekih, i vesti koje sam spremao za prvi broj. Ovde je izašao moja prva recenzija Bolsto Picasso, solo album Bruce Dickinsona iz Iron Maidena. Tu je izašla prva moja recenzija. To je onaj deo bio njegove karijere kad je malo izašao. Kad je krenuo solo vode. Kad je krenuo solo vode i meni se više sviđa njegova solo karijera nego Iron Maiden. Epa, to sam teo baš da vas pitam. A bio sam na koncertu Iron Maidena na sajmu, ali verujte mi, i do 2 puta. Tako da više volim Bruce Dickinsona solo nego Iron Maiden. To je moj lični subjektivni utisak i naravno to ne mora da znači da drugi vole. A što se tiče Slasha, evo, on mi se i zahvalio, napisao je: Milanu, zahvaljujem ti se na tvojoj podršci, Slash, eto, to je to. Tako da, evo ga dokaz. Tako da, evo, redakcija Milan B. Popović. Šta pričaju oni ovako? Znači, o čemu se pričaju? Aleksandar Žikić, jedan od mojih omiljenih rock kritičara, izvolite, rock kritičara i poznavaoca ne samo muzike i rock'n'rolla, nego i filma i književnosti, i u njegovim tekstovima najviše uživam čitajući ih u medijima i on je napisao prvu recenziju moje knjige Molitva tetoviranog srca, da se izvinjavam. U mojoj prvoj knjizi Molitva tetoviranog srca on je napisao recenziju knjige Molitva tetoviranog srca. Od nje je sve krenulo, od ove knjige Molitva tetoviranog srca. Ovo je izvod iz recenzije Aleksandra Žikića. Koje godine ste to? 2006. To je prvi deo trilogije. Evo, Narodna knjiga Alfa, 2006. godina, prvi deo. A kažite mi, evo, vi ste, već smo pomenuli, dakle, samo da se vratimo na ove koje ste upoznali. Da, a kažite mi, o čemu, evo, ajde, možda nije sve za javnost, ali o čemu ste pričali sa Slashom? O muzici, šta sve voli, koga voli, koji su mu uticaji. Bio je jako prijatan i gostoljubiv, ja sam mu izrazio moje veliko poštovanje i to je bilo u Budimpešti. Bio sam više puta na koncertu u Budimpešti, na koncertu grupe Guns N' Roses. Pisao sam u časopisu Sound and Music, to je godina 2006. oktobar, novembar, i imam izveštaj kod tog koncerta, sad ću ga i pokazati i dokumentovati. Samo sekund jedan. Kako ste vi došli do njega uopšte? Pa lepo, ja sam novinar, imam pres pas. Evo, samo sekund jedan. Dok ja nađem. Evo, našao sam. Evo, vaši gledalci mogu vidjeti. I ovo sam ja fotografisao Axla Rosea, pevača grupe Guns N' Roses, mog omiljenog lirički. Nije on moj uzor, ali volim njegove tekstove pesama, mada ih nije sve napisao u grupi Guns N' Roses. Da, nije on sve napisao. I ovo je moj izveštaj iz 2006. Budimpešta, 31.5.2006. pod Plaza Arena. Da, dobro, oni su i Boba Dilana lepo predstavili. Da, Knockin' on Heaven's Door, jedna od najlepših obrada svih vremena. A kad smo kod toga, evo i Guns N' Roses Lies album Na mojim grudima. To je njihov poloakustični, polodemo album. A u ovom broju imamo, možemo vidjeti iz 2006. jedno 7-8 mojih recenzija, VIP Rane, Rare, grupa Rare, On the Run Marka Vidojkovića, onda Def Leppard, Slayer, na primjer, Slayer, žestoki metal, šta je Slayer, Džiboni, Gospoda, Vajtu, ovo su sve moje recenzije i tako dalje. Sead Menić Vajta. Tako je, da. Ja njega poštujem, on je čovjek iz SFRJ, ja volim ošte ljude iz SFRJ-a i ne robujem pravilima i kanonima i ne robujem ni žanrovima muzičkim čak. Mada sam rocker u duši, ali volim sve. Volim i gradski folk. U kafani imam u knjizi Rudarenje duše jednu pesmu Merak, gde se pominje Skadarlija. Pa kažite mi, evo, pošto ste rekli, vi ste roker u duši, ajde da razbijemo tu famu da rokeri ne vole narodnu muziku. Ne, ja volim, balade volim. Da li, na primer, način sviranja i upravo ta melodičnost koja je bila, da kažemo, u nekim našim narodnim pesmama, zapravo leži rokerima. Meni leži. Pa to kažem, znači da upravo ta melodičnost koja postoji. Do 12 časova u žurkama i kafanama i restoranima i spavovima se sluša pop i rock, domaći i strani. A onda kad se svi ponapijaju, svi su narodnjaci. To je zlatno pravilo. Znači, puste emocije i srcu ono što im je na duši, jer u DNK im nije Los Angeles i Amerika. U DNK su im Srbi i odavde ljudi. I preci. Znate? Da. To je velika istina. Jeste, pa dobro, to je nama što ste vi rekli u DNK. E sad, ajde još da ovo prokomentarišemo te neke godine koje su bile, znači pomenuli ste i 94. Da, od 94. piše, da, 95. 96. i 97. Da, Kako je to, može li da se poredi to vreme sa ovim danas? Tad nije bilo interneta, tad su ljudi bili željni informacija, barem ja. Bio sam preplaćen na londonski Keran, gde svake srede mi je dolazio na kućnu adresu londonski, srede mi je izlazio nedeljnik Keran, heavy metal list. Kupovao sam časopise domaće, Jadranka Janković i Nešić, sada Nešić, ali Jadranka Janković, heavy metal novinarka, je bila moj idol i ona, njene tekstove, intervjue pogotovo sam pratio. Davida Vartebedijana sam pomenuo i Đoleta Feliksa, koji je bio logistička podrška ovom časopisu Rox, koji je imao oko 9 ili 11 brojeva, sad ne mogu da se setim. Đole Feliks, tržni centar Smert, Sremska, prodavnica majica i tukserica heavy metal i punk i CD-ova. Tako je krenulo, a David mi je dao prvu šansu, kasnije sam počeo da pišem i za Blitz, počeo sam da pišem... Vi niste inače Beograđanin, rođeni Beograđanin. Ja sam rođen u Užicu, ali od neke 6-7 godine sam u Beogradu, pošto mi je otac vojno lice i to bio je prekomandu i došao sam za Beograd i danas cela porodica je u Beogradu. Imam 48 godina, 76-48 godište. Vi ste, evo kažemo, znači vi ste krenuli tim putem, a kako sad, na primer, vi koji ste, ajde da kažemo, ipak tad ste bili baš klinac, što se kaže. Pa ne, ja sam oduvijek volao muziku, volao sam, od malena sam volao Đuli, Milana Popovića Đuli, na primer. Pratio sam sve vrste muzike, ali kad se pojavio Guns N' Roses Appetite for Destruction album, to je bila prekretnica u mom životu, znate. 88. godina Appetite for Destruction album, to je bila prekretnica i to me je usmerio na rock'n'roll i heavy metal, i hard rock, i sve vrste zapadne američke kulture, subkulture ne bih naglasio, mada sam ja duhovan i pravoslavan, i vernik, i verujem u Oca, Sina i Svetoga Duha, i postim, i pričešćujem se, idem u crkvu, ali nebitna je crkva, crkva je jedno, a Bog je drugo, i omiljeni svetac mi je Sveti Vasilije Ostroški, dva put sam išao na hodočašće i svakom čoveku koji ima probleme i koji nema probleme, a želi da se produhovi i da jednostavno učini nešto dobro za sebe i za svoju dušu i svoj život, preporučujem da ode u Crnu Goru, u manastir Ostrog i da celiba mošti Svetog Vasilija Ostroškog, inače mi je Sveti Arhanđel Mihajlo Slava, tako da to su dva sveca koje su za mene broj jedan. Lepo ovo što ste rekli, da ste spojili to, prvo što niste, da kažemo, kada je muzički ukus u pitanju, nemate stereotipe. Ne, ja sam van kanona čovjek, ja sam van kanona, van ramova. Da ste vernik, da postite, da se pričešćujete i ostalo. Dešavalo se da smršam i po 45 kilograma, evo dokaz je ova knjiga četvrta za Narodnu knjigu iz Beograda, Poezija i proja. Znači, evo, poezija i ne proza, nego poezija i proja. Ovo su konceptualni umetnički zalogaji, poezije u proju konceptualni umetnički zalogaji, ovo je drugo dopunjeno izdanje iz 2012. Inače, originalno izdanje izašlo 2008. godine. Molitva tetovirenog srca, prvi deo trilogije je izašao 2006. u martu. Za jednog debitanta je to zaista specifična stvar da je druga knjiga, Vreme je brutalno i dobronamerno, gde su recenzije pisali Branimir Lokner i Jadranka Janković-Nešić, evo to su izvodi iz recenzija. Ja im se zahvaljujem ovom putu i Branimiru Lokneru, rock-kritičaru, i dugogodišnjem rock-kritičaru Jadranki Janković-Nešić, koju jako volim i poštujem na ovim recenzijama, a posebno Aleksandru Žikiću, koji mi je napisao uvodnu reč prve, u roku 24 časa kad sam mu predao rukopis, poslao SMS i rekao napisat ću recenziju, nema nikakvih problema. I napisao je fantastičnu recenziju. I treći deo trilogije Oka da ne ispustim dah, već 2007. Znači ja sam za 2 godine objavio 3 knjige, toliki je bio emotivni nabor. A šta vas je to? To je jednostavno Božji dar, znate. Ja do tada nisam pisao pesme, ni u detinjstvu, ni u srednje školi, jednostavno sam taknut. A ste se to probudili jedno jutro i... Nisam se probudio, jednostavno Božji dar, to je Božji dar. Ja nisam zaslužan za sve ove knjige, 9 knjiga sam objavio, uključujući ovu 9 od pre mjesec dana Rudarenje duše, koja je dobila naslov po... Samo da završim ovde. Za ovu 3. knjigu Otkada neispunjeni dah napisala je recenziju Olga Stojanović, čuvena književnica, recenzijentkinja i kolumnistkinja mnogobrojnih časopisa od Kurira, Pravde, našoj, zaboravio sam više 1000 lista, napisala je knjigu Veliko predstavljanje i mnogi Kvarovi i mnoge druge. Vrlo je duhovita i lucidna, ima sina Mihajla Stanisavca i Vidu čerku, s kojima sam u kontaktu i danas, koji su u Parizu i likovni su umetnici. Iako sam u dobrim odnosima, sa njom sam radio intervju preko cele strane i dan danas pišem za crnogorski dnevni list Dan, i to je štampani dnevni list Dan iz Podgorice. A u Blicu pisao sam, da, ona je napisala tu recenziju, iako je cenim i poštujem i do zadnjeg dana njenog života i do u kojoj ne želim da pričam, sam bio uz nju i u kući i u bolnici, ako mogu tako da kažem, ali žena jednog velikog srca, duše, intelektualka vanserijskog ranga, napisala mi recenziju, i Milijana Jelovac takođe, to je Triloga je bolje od života, i moj sajt molitva tetoveranog srca.com, koji je dalje aktualan po prvoj knjizi Molitva tetoveranog srca. Eto, to su te 3 knjige koje su započele moju pesničku karijeru, i uvršten sam kod Petra Janjatovića u njegovu ex-jure enciklopediju, o kojoj ćemo kasnije. Posle je izašla knjiga Na kori integralnog hleba i olovci. Raša Popov je pisao uvodnu reč i Branisav Lazić Banđa. Raša Popov, čuveni dečiji pesnik, koji je nažalost preminuo, da, ali je izuzetan. I ovde je jako bitno pomenuti, već tad sam ja, u stvari pre ove knjige, kada je izašla ova, to ćemo kasnije pričati o tome, kada je izašla ova knjiga Otkada neispunjeni dah, ja sam želeo da izađe jedan CD single uz nju, da bude to jedan multimedijalan paket, kao soundtrack, i pozvao sam više bendova, i grupa Abonos i moja pesma Urlik. Javili su se više bendova, 3 benda u roku mesec dana, bio sam na Slatkim mukama, i grupa, odlučio sam se za gothic metal band Abonos, koji je uradio CD singla Urlik, i iz tog CD singla Urlik je došla moja ideja da napravim metal i rock kompilaciju Vreme brutalnih dobronamernika sa 17 bendova, ali tome ćemo kasnije kad završimo o novinarskom radu. Da. Evo, pisao sam i u... Kažite vi meni, zašto ste vi smršali 45 kila? Pa zato što sam postio, zato što sam vežbao, zato što sam trčao, zato što sam imao najboljeg prijatelja Ninoslava Živanovića, koji je preminuo pre godinu, 2 dana od korone, koji je bio moj, kojom sam posvetio prvu knjigu pesama, Molitva tetoviranog srca, i pozdravljam njegovu porodicu, njegovu sina Marka, Tinu i ćerku Tinu, i Marka Živanovića i gospođu Ljiljanu Živanović, pozdravljam ovoga puta. I evo, ja sam mu se i zahvalio 2006. Prvo sam napisao hvala Gospodu na svakogodišnjem putu, živeti za umetnost, sačuvati veru u sebe i misliti samo na dobre ljude, predstavlja smisao od esencijalnog značaja. Knjigu posvećujem svom duhovnom ocu, najboljem drugu i bratu, Ninoslavu Živanoviću. Poneo si moj krst, vedrinom duha mi vratio veru u ljude i ovaj ovakav život, bio uz mene i ostao moj istinski čuvar, Milan B. Popović, 2006. godina. Tako da, on me je dosta pomogao da odem, preusmerio ka pravoslavlju, i njemu sam zahvalan na mnogo čemu, preko 20-30 godina svakodnevnog prijateljstva. Nažalost, smrt nas je razvojila, korona je učinila svoje, i njemu sam posvetio jednu knjigu, više pesama, i u mojoj knjizi Ja prvo lice množine, a i posvetio sam mu pesmu u novoj knjizi koja je izašla pre mjesec dana, Rudarenje duše, a pesma se zove reći ću vam ovako, pišem ti pismo prijatelji mladi, ne moram ni da tražim, znam kako se zove. Pesma se zove Pišem ti pismo prijatelji mladima, da je ima i u pesmi koju ću kasnije pročitati, pominje njega i brat Branka Radakovića, mog isto dobrog prijatelja, pesnika, likovnog umetnika, gitaristu i režisera koji je snimio CD za Metropolis Music i posle toga umro od infarkta u snu. Pominjem ga u pesmi Ja prvo lice nožina. Dosta prijatelja je otišlo vaših i... Da, mnogi su me izdali. Ko vas izdao? Pa ne bih da pričam o imenima, ali oni znaju koji su me izdali, mnogi su me izdali i prijatelji, veoma bliski, i kolege, i saradnici, i ljudi s kojima sam činio mnogo više. A kako niste izdali? Nisu vam uzvratili ili je trebalo da nešto učini? Ne, nisu trebali. Ja nikoga ništa nisam tražio. Oni su tražili od mene mnoge stvari. Ponašali su se nekulturno i nepristojno i izdali su mi na taj način. I nisam više s njima u kontaktu. I ne želim ni da budem. Pa dobro, ali jeste razmišljali možda da im oprostite? Da, ja opraštam svima, imam pesmu Oprost u drugoj knjizi Vreme brutalnih dobronamirnika, ali kada se zapitaju zašto ih sad spominjem, ne i poimence, ali znaju one na koga ja mislim. Se javlja neko od njih? Ne. Niti ih ja zovem, više ih ne zovem. Možda vas ovo koji bude trebalo. A dobijali su sve, i srce, i dušu, i pare. Sve su dobijali od mene, znate. I srce, i dušu, i pare. Sve, i vreme, i slobodno vreme, i ljubav. Sve su dobijali. I tražili su još. Tražili su stan, tražili su sve. Pa ste davali sve? Pa nisam sve davao, ali sam 99 stvari dao. 99, to je skoro 100%. I to im nije bilo dobro. To su zli ljudi. To su rđe. O njima pišem u knjizi Rudarenje duše. O rđevim ljudima. Pišem u knjizi Rudarenje duše. Ali i o dobrim ljudima. Poput Miroslave Petrović Dedić, poput Slađane Milošević, poput Ljiljane Mišić, poput Vaska Radojkovića, poput Slađane Milošević, poput Olge Kebđije, Vlade Žeta, poput Vere Samolov, poput urednice crnogorskog časopisa na magazin Vedrane Tadić Tarajlo, poput Tomović Mikice iz Pazela, poput Olje Stojanović iz Mačkata, poput Ljubice Viljić, doktorke, poput psihijatra, poput Aleksandra Bojana Bruknera iz grupe Hašiš Klab, o kojem sam pisao u slovačkom magazinu Vzlet. Evo ovaj album Hašiš Klab iz 2011. Milan B. Popović. Pisao sam recenziju 10 brojeva. Poput mnogobrojnih ljudi, imam divne ljude u ovoj knjizi. U ovoj knjizi Rudarenje duše su recenzije pisali moji prijatelji, postali su moji prijatelji, nisam ih do tada znao, barem jednog od njih, izuzetan pesnik, romansijer i romanopisac Branislav Todorović. On je napisao fantastično, impresivnu recenziju u ovoj knjizi Rudarenje duše, ja ga ovom prilikom puno pozdravljam i zahvaljujem se na tome. I Vaso Radovanović, urednik fanzina Oprem Dobro, najstarijih fanzira koji ja mislim postoji od 86. godine i sad je izašao 111. broj. Ja sam njegov saradnik u zadnjih 10 godina, redovni CD recenzent i književni kritičar i to radim iz džabe za njega, ne tražim mu nikakve pare i on je napisao isto fantastičnu recenziju u ovoj knjizi. A ko je najveći kompliment koji ste dobili u životu? Ima više komplimenata, jedan od njih je Zele Lipovača iz Divljih jagoda, s kim sam uradio pesmu na kompilaciju Hronično neumorni, to je kompilacija dupla sa 33 moje pesme i sastavima rock, reggae i hip-hop bendova. evo držim u ruci taj CD, to je dupli CD, znači CD1 i CD2, originali su u pitanju, kao i ovaj prvi CD. On je uradio instrumental i solo za pesmu, moju omiljenu pesmu Poeta umire tiho, koja se nalazi u knjizi Vreme brutalnih dobronamernika iz 2006. godine. I kada smo se našli jednom prilikom u Beogradu, u jednom hotelu iznad Slavije, sedeli smo u separeu i prišao mu je, držao sam tu knjigu u rukama i dao sam mu je, i on je, prišao je njegov prijatelj dobar njemu i on je samo otvorio stranu te knjige Vreme brutalnih dobronamernika sa pesmom Poeta umire tiho i pokazao mu knjigu. Evo recimo da je to ova pesma, Vreme brutalnih dobronamernika, pokazao mu pesmu i rekao vidi pjesnika. To je rekao? Da, rekao vidi pjesnika. To mi se najviše sviđa, posebno to pjesnika. Znate, pjesnik, ja sam Srbin i govorim pesnik, da sam pesnik. U stvari ne, drugi kažu da sam pesnik, ne govorim ja da sam pesnik. Drugi su, Aleksandar Žikić je u prvi rekao da sam pesnik u recenziji i u kolumni koja je u Blicu, dopisao je tri puta u mojoj kompilaciji Vreme brutalnih dobronamernika i u mojim knjigama i uopšte o meni u tri kolumne u tri različite godine. U Blicu ima je svoju kolumnu Rock'n'Roll sada se zvala, na kulturnoj strani. Ali ta pohvala Zeleta Lipovača i pohvala Slađane Milošević, Aleksandre Slađane Milošević, kompozitorke, pevačice, gitaristkinje, aranžera, pesnikinje, romanopisca i autora dvotomne zbirke Muška žena, koju sam posvetio jednu pesmu u novoj knjizi Rudarenje duše, baš Slađani Milošević Aleksandri, i to ćemo kasnije čuti tu pesmu. Ja ću je izrecitovati sa velikim zadovoljstvom. Pa možemo sada je čujemo. Možemo, nije problem. Slađana Milošević, naša draga gošća i velika umetnica. Metal Dima, i ona je otpevala pesmu Izdaja, ja bih da odmorim dušu. Mi ćemo je, naravno, pozdravimo je ovom prilikom. Pozdravimo Slađanu Milošević i želimo puno zdravlja i sreće i uspeha, i njenom bratu Goranu Miloševiću puno zdravlja, sreće i uspeha. Naravno, oboma našim divovima muzičkim, kulturnim. Da, Slađana Milošević je zaista neko, evo, kao i što se naslov pesme zove, hvala vam Aleksandar Slađana Milošević što ste prvi stali u moju odbranu i zaštitu kao pesnika i čoveka. Posvećeno je umetnici planetarno svetskog vremena i kalibra Aleksandri Slađane Milošević. Pesma ide ovako. Ispljuni bol koji imaš u sebi, zapiši je na offsetni bijeli papir, kreira umetnost od boli, pocrveneće od prolivene krvi, koja će procurati po radnom stolu, niz tastaturu kompjutera, svu gorčinu, čember, jad i jed, koji te kida i lomi grize, seče ti dušu na sitne komade, gori u tebi, lomiti danima, godinama, decenijima, kriješ se, a krivare ti oči i ne možeš da zaspiš ni danje ni noći. Ne mogu ni ja, ni ti, brate, ni ti, sestro, po pesmi znam da me razumeš i štitiš kao kosmička majka, naša bol je zajednička, onoj marvi oko nas koja je neopisiva i nedokučiva, sebi da nam uzmu dušu i privastnost, svi da se okoriste o nas, svi bi hteli naše slave slađe na 1 minut, ja sam privilegovan i počestovan i bogovan dan što sam vaš omiljeni balkanski udarni pesnik broj 1, to je citiranje, ona mi često govori da sam ja njen omiljeni balkanski pesnik u regionu. Bez vas i vašeg zalaganja za moj status i ime na sceni, ja Milan B. Popović i sada bio bi samo jedan od 1000 pesnika koji se koprcaju, evo kažem javno, Aleksandar Slađana Milošević, prva dama roka i heavy metala u SFRJ i Srbiji, zahvalan sam vam bespovratno na svemu, ne znaju za našu usamljenost, manjak inspiracije, za izdaju najboljih prijatelja, prijateljice, za naše zdravstveno stanje, ne znaju za SMS koji čekamo mesecima, za neuzvraćene ljubavi, ne znaju za tajne, tajnu povesti, tajnu ispovesti, pričasti nafore i crnog vina, ne znaju da su mase i marava, ne znaju da su nezaboravni intelektualno ograničeni, ne razumiju suštinu pesama u moje debitanske knjige Molitva iz 2006. godine, Molitva tetovirano srca, čitaju pesme po 3 puta i ne kapiraju poentu pesama, sve mi je jasno i lepo piše, ne znaju da kažu dobar dan. a moja malenkost poeziju u rovetiku i dalje piše isključivo zbog planetarnih umjetnica i svetskih zvezda poput vas, prijateljice i drugarice Aleksandra Slađana Milošević, jer neprekidno podržavate evo već 15 godina i prva ste osoba kao najveći i najsnažniji žensko-muški žestorki, gitarski, banez, metalni bik, povukli za mene i moju poetiku, ja to poštujem i cenim i pamtim. U tom smislu i kontekstu ova pesma predstavlja simboličan, ali zaista od mog srca i duše u znak zahvalnosti pažnje lično vama, Aleksandra Slađana Milošević. U jednom danu. Da. Jeste li vezani za majku? Pa, nisam toliko, ona je dominantna žena. I uvijek mi je branila, ona je profesor srpskog jezika u penziji. Ona tvrdi da me voli, ja to u nežnosti i ljubav nikad nisam osjetio, ali sam uvijek govorila nemoj da ideš na televiziju, nemoj da ideš da daješ intervjue, nikad nisam imao podršku, od oca sam uvijek imao podršku, oca Branisava Popovića, Milan B. Popovića, Milan Borisava Popović, uvijek sam imao podršku od oca. I dan danas je imam i moj otac Borisav je moja najveća duhovna i mentalna i ljudska i unutrašnja i svaka moguća podrška. On je divan čovjek, jedan gospodin, ima 78 godina i ja sam napisao pesmu Mama koja govori o mojoj majci i ja ću, ali ona može da biti univerzalna, evo ja ću je pročitati. Mama. Ne znam da li znaš, ali ja sam u dubini duše, duboko sam, daleko otišao, gonjen i prognan, nisam ti blizak, žao mi je zbog toga, ipak sam ti sin, lomljen na dva dela, duše dve razdeljen, polomljen, slomljen, razbijen, injen, muvijen, suzama ispijen, uprko svemu, volim te, želim da znaš, mama, ostao sam prepušten vetru da me šiba i ljudima i njihovim zlim željustima, da mi broje sudbine kroj kad ja nemam svoj rod, onako kako ga želim da ga posvetim i prosvetlim, da me razume, da sa mnom ume, da me ne kida, da mi duše i rane ko melem vida, a melem i treba i podrška, ali prava, da je osjećam i da je prepoznajem i da je shvatam i da je doživljavam, a ne da mi se prepričava i objašnjava, jer takva podrška je užasna i takva mi ne treba i takva me je dovela do svega ovoga i da udaram na pravoga Boga i do robovatnoga Boga i naroda i semena, a ja neću tako, a ja neću više tako i reći ću ti jako, konačno, duboko i iskreno i opraštam ti sve i zbog tebe i zbog sebe i ne brini se više, nisam ja tako zao i naopak, ja sam samo brutalno dobronameran i budi mirna i budi spokojna i bez ikakvog straha jer ja, Milan B. Popović, tvoj sin, da ti se predstavim čovjek od krvi i mesa, veoma dobro znam šta je strah, a pogotovo dobro i duboko dobro znam šta je irealni strah, zato znaj i budi sigurna i ubeđena u moje iskrene i privatno iskazane i evo vidite javno iskazane reči i napisane reči, mama ja te zaista volim. Ja znam. Ne znam da li znam. Ali ja sam ovo napisao. Javno. U 100.000 primjeraka. I objasnio sam joj to. Jesi je pitao u čemu je nesporazum? Zna ona vrlo dobro. Pričali smo. 100 puta. Želim da pročitam još jednu pesmu, ako može. Ona se zove Ja prvo lice množine, kada me je moj divni prijatelj i novinar Srećko Milovanović iz Pravde, još dok sam pisao kolumne u Pravdi, sa njim, to je bilo 2011. negde godine, u imam Imperiju jedan koji on radio sa mnom, ponosan da se vidi, to je jedan od intervjua koji on radio sa mnom. To je intervju iz Pravde. Poezija je elitna disciplina duha, jeste. Evo podnaslov Anton Frile. Upoznao sam se sa tamnom stranom umetnosti, sujetom, velikim kompleksima kvazi umetnika, ego-tripovima, umišljenim likovima, ljubomorom i zavešću. Kada pobedimo sebe i svoje strasti, pobedit ćemo i promenit ćemo svet oko sebe. Eto, to je Milan B. Popović, književni i publicista intervju Srećko Milovanović. Hvala Srećko, divni ste. Da se vratimo na pesmu koju on mi je intervjuisao kad je izašla knjiga Ja prvo lice množine. To je ova knjiga ovde, to je izašla je pre ove knjige Rudaranje duše, u tiražu od 3000 primjeraka. ostalo je samo 20, vi ste dobili jedan, gospodine Aleksandar, vaša ekipa je dobila još par komanda, imate realitet. Da, pozdravimo kolega Bojanu, on je divan gospodin, tako kao i vi, Aleksandre. Evo ja prvo licim množine pesme. Ja prvo, da, zaboravio sam da kažem, takođe poštujem umetnicu, ona se u ovoj pesmi spominje, u pesmi ja prvo licim množine, pored Guns N' Roses, Linda Perry iz grupe Four Non Blondes, ali nije toliko bitan album Four Non Blondes, Bigger, Better, Faster, More, nego je solo karijera sa 7-8 njenih CD-ova, ona je sada i producent i piše za Hole, za Courtney Love, Rudovicu Kurt Cobaina, za Christina Aguileru, za Pink i za ostale druge, i menadžer je, za PR menadžer je, ima svoju izdavačku kuću, i ona nam se isto zahvalila na podršci i potpisala, evo Linda Perry, lično ona iz Los Angelesa. To ćemo da stavimo ovde, a da pročitamo pesmu Ja prvo licim množine. Znači, ovo je bio odgovor na novinarsko pitanje u štampanim medijima. Ja prvo licim množine. Ja prvo licim množine smo ti, ona i on. Kuća koja gori na pljusku, olovom zatrpana. Zemlja Srbija na suši i duhovno opustošena. Bunar na ivici želja, marica na ivici zakona, prelazi ga kao Bosnu po trnju. Sirotinja se poigrava urnebesno, zaigrava igara i beloga hleba i TV-a, budalaština i čudesa na ivici i konca svega, pokrova nemira i istinskog mira, črknog dugo i predaha koji je nedostajao. Ja prvo lice smo ukrata seka, vojnik na straži što bdije, usamljen, ostavljen, prepušten, sam, uplašen, nem, prestrašen, oduzet, otet. Smo dominacija na ivici strpljenja, dobrota kao brigu, orden časti, dobrija od naroda, zemlja i države za napor i trajanje na pola veka dva. Ja prvo lice množine smo deca propale generacije, one što je nema i kada je ima, deca Abonosa, cveća i ceća i drveća, što liru svira, pragova gitara, crnih i belih dirki klavira, zanosnog opojnog zvuka melodija, muza boginja svih umetnosti. Ja prvo lice množine su obični ljudi obolili od raka, leukemije i psihosomatskih tegoba i vijetnamskog sindroma, je invalidska penzija, spas i slamka svasa, osnovnaci vodelja, ciroza jetre i krajevna plazava, kao i konstatovana dijagnoza insulinska rezistencija. Ja prvo lice množine je mobbing na poslu i maltretiranje. Mobbing je veoma veliki problem danas i u državnim i u privatnim firmama. Bez zaštite od igde ikoga, dati moć i novac nekome i vidite mu tek tada pravo lice. Molitva gospodnja može biti i fudbalska crvena zvezda pentagram, iskustvo stečeno na svojim i na tuđim greškama, elan za nova stvaranja i nova umetnička dela, stvar za novih početak novog života i poglavlja, preokretu i nad svema, posebno mojim neprijateljima kojih nažalost ima. Pazite, imate ljude koji su neprijatelji, u ovom svetu postoji mnogo ljudi koji su vam neprijatelji, a nema uopšte potrebe da ih ima neprijatelja. Pa neka crknu od muke i od svog zla rđe koje ih hida i mojom dobrotom korizantnim, dobro odmjerenim nokaut udarce razbija na param parčet. Ja prvo lice množine je jevanje mlade majke u sitne sate, porodice i familije seta kao ćelija društva, mesečna plata, novinskih honora što kasnije sve je manji i tanji, ali i financije generalno i keš krediti više njih. Ja prvo lice množine je moj prvi ikad dobijen novini tekst CD recenzija 1994. godine, u magazinu Rocks, prva zbirka pesama Molitva tetoviranog srca 2006. Narodna knjiga Alfa, druga zbirka pesama Vreme brutalnih dobronamirnika 2006. godine Narodnih knjiga Alfa, treća zbirka pesama O kada ne spustim dah 2007. Narodnih knjiga Alfa i tako redom do današnjih dana, do 9. knjige Rudarenje duše. Ja prvo lice je predstavljaju u srcu i u duši i Guns N' Roses, Iron Maiden, brand Axl Rose, Slash, Daphne, Kevin i Steven Adler, to su ovi ljudi na mojim grudima i srcu, CDLP, Appetite for Destruction, Number One, Ever and Forever, Linda Perry i solo njeni albumi, evo je Linda Perry, i solo njeni albumi, mržnja, ljubomora, zavist, prekor, optužba, korist, kazna i otkaz na poslu, iznenada, pazite, otkazi su jako bitna stvar, jako neprijatna, jako bitna, jako porazna stvar u današnje vreme. Prijatelji i neprijatelji, socijalne mreže, asocijalni ljudi na njima skloziraju, kriziraju i žive. Ja prvo lice, čuješ reči, nepravedno odzvanjaju od jučerašnjih prijatelja. Obratite pažnju ljudi, zavrnuo si me za pare. Ja prvo lice, množine je tragedija, prerana smrt dva vanserijska prijatelja, Ninoslava Živanovića i Branka Radakovića. Feniks novoga doba, mnogobrojna CD-LP kasetna izdanja i moje muzičke recenzije i književne kritike već 30 godina unazad napisane svakodnevno, ja prve lice množine je veliki mator i konj na malom princu, mali princ u literaturi, krvava bajka i četnici, omiljene Desanke Maksimović i razvijena šaka Desanka, Desanka jaka, omladinska muška rojačala jaka školska, prva i poslednja knjiga i poslednji hik, uzdah, pravoslavlje i pravoslavlje, sve vere i konfesije ovoga sveta, novo doba i užasne tri šestice i nova sekcija, lovci na mlade duše, to je veliki problem danas i u celom svetu, ne samo kod nas. Ja prvo lice je prvo orgijanje koje se pamti, kap koja preliva čašu, naforak i kašica crnog vina i post, ispovesti i priče, Isus Hrist i oni i ono, i najbitniji u mom životu, poezija, muzika i moj otac Borislav, moja majka Milesa, moj brat Marko Popović, moj brat Dragan Popović, moj deka Dimitrije, moj deka Dragan, moja baka Milica, moja baka Dobrika, moje čiče Pera, Periša i Mile i očeva sestra Milijana Popović. Vi ste se predstavili ovom pesmom? Ja sam se predstavio svakom svojom knjigom. Da, ali hoću kažem, ovde ste kao neki, da kažem, ovo je kao biografija neka, ali ne ona CV, nego kao da ste rekli... Pa jesam. U stvari, ovde ste više rekli šta ste vi nego ko ste. Pa naravno da jesam, Ali vidim dosta imate, da kažemo, kako bih ja to rekao, ima dosta... Ima tu i gneva, a ima razočaranosti. Ima i gneva i besa i ljutnje. Ovom knjigom sam razbio okove čelične oko sebe i rešio da kažem svima nepravdu. Ja sam borac protiv nepravde veliki i da kažem svima javno i usmeno i privatno i javno svima argumentovano u lice sve što mislim, sve što sam ćutao 30 godina, da im kažem u lice. I to sam im i rekao u lice, i putem fejsa, i putem knjige koju sam oštampao. A želeo bih da pročitam još jednu pesmu, ona se zove Srećan vam dan. Samo da kažem, samo da je nađem trenutak jedan, Srećan vam dan. A kažite mi dotle, dok tražite knjigu, kako se smiruje taj, da kažem, kad se setite ovih nekih negativnih stvari? Je li to pisanjem ili... Pisanjem je, pošta je prazni i iz gneva napravite umetnost, znate, a i slušam meditativnu muziku, relaksaciju, finu i tako da. Vi znate da mnogi umetnici, naravno, to mislim mnogi ne kriju od njih, da su u stvari nadahnuće su im davali i opijati i stavljeno alkoholisanosti. Ja ne pijem alkohol, ne pušim cigare, ne pijem pivo, ne drogiram se, ne kartam se, ne popunjavam tikete, jedino što volim da jedem. Malo sam gojazniji. To je jedini moj poruk. A kako ste onda taj post izdržao? Pa, tad sam imao prijatelja Ninoslava Živanovića, koji mi je bio desna ruka i sve ono što sam napisao, i on je bio moj oslonac veliki i uz njega sam uspeo sve. Posle njegove smrti ja sam malo popustio. Evo, srećan vam dan. Svi vi neprijatelji moji, svi vi neprijatelji srpskog roda, krvi i DN koda, vi dokoni ljudi, srećan vam dan. Vi zaludni ljudi, vi zli ljudi, srećan vam dan. Vi što mobingujete, što proterujete, nedužite, što ne govorite istinu, srećan vam dan. Vi laktaši, barabe i razne drkađe, vi nad pozicijama koje ste stekli negativnom selekcijom, čast izuzetcijom, jer među kukuljom zlata ima, srećan vam dan. Dok siromašni brigu brinu, dok freelanceri protestuju, umetnici kladuju i policija i prosveta i medicina i poštari i svi oni drugi zanima čije su plate male, srećan vam dan. Vi koji ste predstavnici elite i establishmenta i vlasti, ja vam iskreno želim srećan dan. Posebno želim srećan dan pripadnicima vojske, MUP-a, SUP-a, BIA, žandarmerije i garde. Shvatam da je vaš posao u današnje vreme veoma odgovoran, težak i delikantan, da vas svima želim lep i srećan dan. Srećan vam dan, braćo i sestre, gdje god da jeste, Srećan vam familijo, srećan vam dan, moj retki, unikatni, istinski prijatelj i heroj, srećan vam dan moje prijateljice kao gorske vile, srećan vam dan Davide Vartebedijanovom prvom neizabranom novinskom uredniku, rock novinaru, DJ i glikovnom umetniku rock s magazinom Nezamenjeni ste u mom životu, srećan vam dan uvaženi gospodine direktore Đorđe Felic Rekovcu, rock s magazinom u mom učešću i na našem višedecenijskom prijateljskom. Srećan vam dan Aleksandar Žikić, rock kritičara, kolumniste, gitarista, kompozitora urbanog sastava Strah i recenzentu moje prve knjige pesama Molitva tetovirnog srca. Aleksandar Žikiću, javno vam poručujem ujedno i zahvaljujem na vašoj nesebičnoj, realnoj i višedecenijskoj medijskoj podršci u najmoćnijim medijima, vaši novinski tekstovi i nenadveče su veličanstveni, čitajući ih studiozno, istina je prava. Srećan vam dan. Srećan vam dan rock vokal operski umetniče Branislav Laziću, bane na ukazanom poštovanju i prijateljstva i poklonu života, samoinicijativno se to osmislili i opjevani sa vaše strane pesmi naslova Životna dela Milana B. Popovića, taj spot se može vidjeti na YouTube-u. Refrena i strofa skrojenih od tada do sada 7 naslova mojih knjiga pesama i 3 moja autorska originalna muzička CD-a sa 50 muzičkih sastava iz svih država bivše SFRJ u rock i metal reggae i hip-hop žanovima na 50 pesama iz mojih knjiga. To je jedinstveni danas na ponavlju uspeh bez bilo koga drugoga srpskog i balkanskog urogu kveta pesika osim moje malenkosti Milana B. Popovića. Posebno srećan dan želim gospodinu i direktoru Danga produkcije Dr. Nenad Lučkonjević koji se svojski potrudio da snimi profesionalni video spot za numeru Životna dela Milana B. Popovića. Srećan vam dan ikonu moje mladosti i rock i metal intervju internalista Jadranka Janković. Hvala vam što ste napisali predivnu impresionističku recenziju u mojoj knjizi pesama Vreme brutalnih dobronamjernika. Sakralan čast na davnašnjem Radio Studio B, Metal Maniji i VJ Heavy Sat i TV Studio B emisija koje nikada nisam propuštao, gledao i slušao redovno. Srećan vam dan genijalni i neumorni rock i metal kritičaru Branimir Lokneru, koji o svoj kulturi generalno pišeš, rečeno pišeš u kontinuitetu nekoliko decenija unazad, već veoma posjećeno i utješno pasionirano, pa i u mojim knjima i pesama i mojim umjetničnim CD ostvarenjima, te ti se zahvaljujem javno i želim ti kolegijalno da nastaviš samo tako iskreno jako. Srećan vam dan. Srećan vam dan izuzetna novinarka i urednica sa Radio Beograda 92, Olga Kemđija, vaša podrška je bila izuzetno topla i srdačna, za mene podsticajna, jaka, važna, tada potrebna data sa vaše strane i nezaborna. To dokazuje i ova pesma i vi poštovana Olga Kemđija u njoj. Srećan vam dan gospodine uredniče večniti mladiću sa Radio Beograda 92, Vladimir Janković u džetu, i vi ste bi nesebično pomogli medijskih gostovanjima u vašoj radnim emisijama, nisam te zaboravio. Svaka vam čast kolumnistinu, književniku i novinarku multimedijalna umjetnica Olga Stojanović za naša prijateljska druženja, šale, lucidne i telefonske razgovore, naravno perfekte, vanserijsko tela napisane recenzije mojih knjiga pesama, poput te Ja prvo lice množine. Da, to je ta knjiga, tako je, to je ova knjiga, i naravno recenzije mojih knjiga pesama. Nezaboravnosti je kod mene, zauvijek je voljeni i nikada upravljeni. Svaka vam čast, draga Olga Stojanović. Srećan vam dan urednice kulturne rubrike Sestro bratske, voljene, belo, crne i gore, dnevnog lista štampanog Dan i kulturnog dodatka Sredom ćirilica, koji se čuva naše srpstvo i danas, koji ste me decenija unazad nesebično i bezrezervno podržavali, pomagali, razumeli, kreirala mi i davali kao niko drugi na Balkanu. Vi predivna i srdačna i osjećajna urednica kulturne rubrike Vera Samolov, razumete umetnike i njihove dare i osjećaj i potrebu i molitvu i oslušavati im bezgranično i bezuslovno, kao da imate verovali neorealo oko vlade, ali znate vi na šta mislim, pritom ja. Srećan i osjećavam život i rad i dan, jako vas poštujem i cenim i uvažavam i volim mislima moja malenkost Milan B. Popović, autor ove pesme iz knjige pesama nastavljena do radne duše. Srećan vam dan. Sećam vam dan, profesionalni novinar Aleksandar Savanović iz Novog Sada, vaša predobra volja je retkos realitetru medija dana, gdje medijski pružate maksimum, a ne tražite ništa osim kvaliteta. Sećam vam dan, moj brat je blizanče i profesionalni novinar Srećko Milovanović, joj već 15 godina me medijski podržavate iz medija u mediji, ostavljate me prvo pesnika bez teksta, dovoljno rečeno, tačka. Srećan vam dan, Srđane Milivojeviću, Sikac, multitalentovani umetniče, likovni umetniče, virtuozu na električnoj žičanoj gitari i kompletni autori tekstopisu pesniku i aranžeru svih pesama, svih CD LP-a, sve srpske i moje omiljene užičke i balkanske rock grupe Tina, od vas Srđane Milivojeviću, Sikac, mnogo pametno može da se nauči. Srećan vam dan, uvaženi glazbeni Hrvat je iz Zagreba, subkulturni kritičari Dubrovki Agatiću, što se skenirali majstorno metro mog duhovnog, pesničkog i životnog bića u recenziji knjige mojih pesama. To je sa vaše napisane strane, poštovani Dubrovko i Agatić, je bilo pravo remek delo. Srećan vam dan, Aleksandar Slađana Milošević, teslana umetnice planetarnog kalibra i nivoa, hollywoodskog Los Angeles kalifornijskog direktno, prvog glavnog roka i heavy metala u SFRJ Srbiji, ponosna vlasnica i band Metallic Monster, što je žičane solo gitare, što još uvek komponujete i stvarate i sam Bog vam je dao dara inspiracije i snage vokala, a meni i sreću i privilegiju da ko sarađujem i umetnički sa vama, Slađanovu pesmu i video spotu na YouTube kanalu izdaja Ja bi da odmorim dušu, koja se nalazi u produženoj verziji u knjizi Vreme brutalnih dobronamernika. Srećan vam dan, moj dobri, odani prijatelju i umetniče i saradniče Zorane Marinkoviću, Marinko Bjesomare, koji si mi napravio dve audio i video spot pesme i saranje. I ovde je brigirao kod nas. Da, jeste, sećam se da je bio, gledao sam klasijanje, pozdravljam Marinka, posebno pozdravljam Marinka i volim ga iz dubine duše i srca. Marinko, zapamti ovo, volim te iz dubine duše i srca. Ima razloga zašto ovo kažem. Istine, mamac je krivo i čak ni drug. Zdrav i uspešan i srećan vam dan. Srećan ti dan, tebi i tvojoj mnogobrnoj umetničkoj porodici, tvojoj supruzi, tvojoj deci i čerci, i tvome rođenome bratu. Srećan vam dan, eminentni gospodine i druži i prijatelju Srđane Stajkoviću. Ovo je jako bitno. Srđane Stajkoviću, vi znate koliko mi značite u životu i koliko utičete na bolje, na kvalitet i poglede na mog života. Srećan vam i želim i radostan dan. Srđane Stajkoviću, posebno pozdrav i posebno srce ide od mene ka vama. Srećan vam dan, Marina Stojanović, jedna od dve najbolje moje prijateljice, duhovno moja spasiteljko pravoslavko. Srećan vam dan, Vesna Kovačević-Sokolović, pesnikinja, emotivko, damo, intelektualko srce moje lepo. Srećan vam dan i vašem Saši. Srećan vam dan, Miodrag Stošiću. Nekada našao si se kada sam bio u maglovenju i potpuno izgubljen i izdajom poražen. To je ona izdaja o kojoj smo govorili. I prijatelju, srećan ti dan. Pozdrav za Miodraga Stošića, pesnika, aforističara, romanopisca, liričara, pevača, grbavih tangi, stand-up komičara itd. Dragiša, onda, srećan i zdrav ti dan, tetko Mikice D. Tomović, želim da znaš da te neizmjerno puno volim i poštujem, ti si sveta žena i osoba među svima nama na ovom tlu, neobičnim srcima, samo ti, decenijima svima, daruješ nesebično i bezrezervno osmihe, radost, ushićenja, pozitivno uzbuđenja i svog unutrašnjeg sredstva u planetarno stranog duhovnog metroa, što ne isključuje i novčane priloge za familiju, pritom jedina ti, Mikice D. Tomović, ne popuješ i ne pridikuješ i ne tobože savjetuješ, već neizbežno iz srca humane ljudske daruješ i zato jesi od Boga i zlata sazdana i sastavljena Isusa poslata i to ti je misija na zemlji i raj ti je krajnja i zaslužena odrednica i zagarantovana instanca. Zato ti je tvrdim ja kao emotivac i pesnik poeta i želim ti ja 100 godina da mi poživiš srećna i vesela, a uz tebe i ja. Srećan ti svaki naredni tren, dan i mesec, godina i decenija naredna, tvoj kako me samo ti zoveš Miki pesnik, Milan B. Popović. Srećan ti dan, Mladene Cvetiću. Mladen Cvetić je jako bitan. Najbolji druže iz srednjoškolskih dana. Ostali smo u kontaktu i do sada naša povezanost je jaka i ništa nije jako uspjelo da nas savlada i niko i u tome jeste caka i poenta svega. Hvala ti za odanost i poverenje i strpljenje i razumevanje, jer i sam znaš da nisam lak čovek, i blesav sam i zabavan u isto vreme, a to tebi i odgovara, jer su ono koliko sliče, pa se lako uklopamo u mentalne sklopove i pore i razgovore i fore. Hvala ti za sve. Srećan ti dan, Mladene Cetiću. Srećan ti dan, Ujna Carice, Ljubice Blagović. Ti razumeš sve moje misli i dileme, jer pred tobom i u razgovorima neskriveno otkriva moje šerene dileme i probleme, tajne pitanja, razmišljanja, temne kolebanje i kalambure. Ti si mi god druga majka i značajna osoba u mom životu i koristim ovu priliku da ti to i javno saopštim. Ujna Ljubice, hvala ti, tebi i tvojima i mojima u tvojoj kući. Sreća vam i zdrav vam dan, Biserki i Bojanu Blagojeviću, moje sestri i braći od ujaka i Milošu Blagojeviću, njenom suprugu, braću rođenom moje majke. Srećan ti dan, posebna drugačina i porodiči i ozbiljni čoveče, Gorane Periću. Jednoče, uvijek je spremnim za dobru šalu i komiku i foru i za frakanciju. Neka ti deca prosperiraju, to ti želim od srca najviše na svetu, za sve ostalo ćemo lako. Hvala ti što si za mene sve ove godine, još od srednje škole do naše 48. godine, nisu nas još uvek slomile, sami su nas ojačile i raspoložile. Još jači smo od ove bede ovdašnje, futbal umetnost pobeđuje, zar ne, Gorane? Srećan ti dan, Gorane Periću, prijatelji moji dobri. Srećan vam dan, uvaženi gospodine, intelektualče, književniče i pesniče, kolumniste, veseline, latino Srbine. On je iz Mostara. Da, znam, kolega Ljudovanje. Ja sam bio gost u Ljudovanju u Banja Luci na Republici Srpskoj. Kod njega. Čast mi je što vas poznajem i što sam čitao vaša književna dela, još i nagrađivana, ali što su nagrađivana, nego su i zaista kvalitetna i umetnički vanserijska i strukturalno slojevite u vašim autorskim pečetom uovina jedinstvena unikatna, to je suština pisanja, zar ne? Hvala vam i na tebe gostovanju u privilegiji da budem u vašoj srednjoj TV emisiji Ljudovanje, može se vidjeti na YouTube-u. Može se cijela TV emisija pogledati na YouTube kanalu, samo kucite Ljudovanje Milan Popović Enter. Reprezentativno je bilo zaista to uživo snimanje i vi kao voditelji ostavili ste pesnika bez teksta, dočekujem u Banja Luci, srećan i radostan dan i mnogo uspješnih umetničkih dela u budućnosti vam želim, uvaženi gospodine Veseline Agaterlo. Srećan vam dan, Zele Lipovača iz Divljih jagoda, uz koje sam odrastao, što ste oduševljeni o mojom poetikom i posebno mojom pesmom, omiljenom poeta Umire tiho, na kojom smo napravili saradnju na dvostrukom originalnom muzičkom CD-u Milan B. Popović i hronično namenili sa 33 moje pesme iz mojih knjiga pesama i 33 benda iz svih država više velike SFRJ. Srećan vam dan. Srećan vam dan, Dušane Silokosu, umetniče, kompozitore i aranžeru, gitaristu i moj prijatelju i na uspešnoj saradnji na pesmi Pokrovi iznad mene na rock i metal CD-u Milana B. Popovića, Vreme brutalnih dobronadmenika. Srećan vam dan. Srećan vam dan, vrhunski multitalentovani umetniče, Bojane Brukner, vokalu Berger Geta, kao i Hašiš Klab, pesniče i romanopišče, kolumniste, kopirajteru, najvažnije moj prijatelju. Srećan vam dan. I on je objavio jednu moju pesmu na ovoj kompilaciji, otpevao moju pesmu Živac iz knjige Na kori internog hleba. U stvari, izjedam je živac, to jest ideš mi na kofer, to sam teo da kažem, ali ne on, nego rđe od ljudi mi idu na kofer i skotovi i skotice na poslu i van posla i prijatelji i prijateljice koji su stvari zapravo lažni prijatelji i lažne prijateljice, to su sve skotovi i skotice i direktori i van divnih ljudi na poslu, divnih direktora i inženjera, poput Srđana Markovića, Boška Purića, Zorice Damjanović i tako dalje. U jednoj firmi, nije bitno koja, ali ima i skotova, znaju oni koji su, neka gledaju, pozdravljam skotove, veliki pozdrav za skotove, ti znaš ko si. Srećan vam dan, Predraže Sariću Predo, pjesniče i basista kultnog metal benda Bombarder, ali pre svega veliki humanist, to je moj veliki prijatelju, želim ti svako dobro, srećan vam dan. Srećan vam dan, Branislave Lukiću Luka, zaboravio sam da kažem, direktor Dušan Dinić, izuzetan čovjek iz Smedereva, predivan čovjek, predivan, dobra duša, predivan čovjek, pozdravljam Dušana Dinića. Srećan vam dan, Predraže Sariću, želim vam svako dobro, Srećan dan, Branislave Lukiću Luka, on je Srbin, živi u Lukavcu u Bosni i Hercegovini, umetnik je pesnik, fotograf i slikar. Likovni umetniče i pesniče koji krstačiš Balkanom i Evropom ispavaš umetnike svih vera i umetnosti oko sebe i poveziš oko tvoje čuvene grupe Lucido. Ti si prijatelj u moj dobri i posebni Branislav i Lukić Luka, unikatan, sveobuhvatan, tako slovan i jednostavan, a to je odlika najvećih ljudi i umetnika ovoga sveta. I to je najveća tvoja karakterna i ljudska osobina, a tvoja dobrota i plemenitost su samo kvalitetni plus i faktor X Branislave Lukiću Luka. Srećan vam dan, gospodine, akademski slikar i umetnički i grafičare Jakša J. Vlahović. On je oslikao sve moje knjige pesama i sve ilustracije u njima i sve albume i buklete, kao što vidite, ovih kompakt diskova. Na svim knjigama, mojim pesmama i CD-ovima, gitarista i tekstopisac i kompozitor u gotik opera beogradskog metal benda Abonos. Puno si mi tvojim umetničkim ilustracijama pomogao u karijeri. Srećan ti dan. Srećan vam dan, Marija Dokmanović, metalna kraljica nad kraljicama, operska diva i klavijaturista na vokalu, kompozitoru i tekstopiscu beogradskog gotik metal benda Abonos. Srećan vam dan. Srećan vam dan, Milane Jankoviću Mikac, umetniče za setom bubnjeva, motoru, bombardera i Abonosa, metal bendova. Srećan vam dan. Srećan vam dan, likovna umetnica posebnog kalibra Litija Janković i pesnikinja. Vi imate srce i duše za tri osobe. Ona ima troje dece, dve blizankinje i jednog sina. I napisala je knjigu pesama Dva pasulja, zato što ima dve bliznakinje koje su sad porasle i punoletne osobe. Jedna divna, plemenita, skromna i divna osoba. Mnogo je volim i poštujem. Pozdrav za Lidiju. Mnogo je volim i poštujem. Srećan vam dan, gospodine Mile Rogan, vi ste zaista čovek, velikim rečima. Srećan vam dan, gospodine Mile Rogan, hvala vam za 12 godina zaštite. Vi znate zašto ovo pišem, i zašto ovo govorim, i zašto vas javno pominjem. Vi ste zaista čovek, hvala vam od srca. Srećan vam dan, gospodine Dušane Diniću, posebni ste, ni sami ne ste toga svesti, zato vas je volim. Srećan vam dan. Srećan vam dan, poštovana književnice Marina Kostić, što me nesvesno bodrite i podržavate godinama u pesništvu. Puno vam hvala, srećan vam dan. Srećan vam dan, mnogo uvažena i profesionalna, draga umetnica magazina Vedrana Tadić Farajlo, vi ste dama i uspešna profesionalna novinarka i urednica i moje prijateljice i drugarica i osoba časnog i čistog obraza, časni Crne Gore, koja me je u svoje redakcijsko okrilje rado primila, a i ja sam vam kao novinar i saradnik na tome izuzetno zahvalan. Želim to da znate, želim vam uspešan svaki naredni srećan novi dan. Srećan vam dan, Vesna Sredojević, moja najbolja kolega, Vesna Sredojević, napominjem, Vesna Sredojević, najbolja moja koleginice, najodanija ikada, neka ti Bog da i pruži sve što poželiš, srećan ti je dan, Vesna Sredojević. Srećan vam dan, gospodine Boško Purić, vi ste okvetna veličina na kubni širokog shvatanja, nezaboravni srećan vam dan. Srećan vam dan, umetniče, pesniče, romanopišče, posebni brate Bratislave Todoroviću, brate opera, Rafin Manu, književno, umetničke, lepe, kvalitetne pisane reči, uredniča mnogobrojnih uglavnih književnih časopisa u Srbiji. Privilegija i čast i zadovoljstvo je biti vaš iskren i odan prijatelj, savremenik u neku ruku i pesnički slušalac, pesnički brat i sabrat u mom ličnom drugom piku mladosti. Vama i vašoj poštovanoj porodicu izuzetno želim srećan i radostan i vesel dan i sve naredne godine i decenije koje pristižu. Srećan vam dan, Bratislave Todoroviću, mnogo vas volim i poštujem i cenim. Želim to da znate, evo javno vam to kažem sada. Srećan vam dan, Vaso Radovanović, u ledno rock'n'rolla i fanzinaštva, prijatelju i saradniče, poznavajući književnosti i poezije i proze i malom prstu, vama i vašoj supruzi Goci, puno zdravlja, srećan i radostan dan. Srećan vam dan, Zorice Zoca Damjanović, vi ste moja večita pesnička inspiracija i ženski najbolji drug, toliko srećan vam dan. Srećan vam dan, doktorka Ljubica Vidić, vi ste izuzetna i komunikativna. Hvala vam na razumevanju i na poverenju, pamtit ću vas samo po dogovorom. Srećan vam dan. Srećan vam dan svima. Svi ostali nepomenuti imaju mogućnost da im se uputi pozdrav. Beograd 5.5.22. Srbija. Dosta pomenutih ljudi. I ima i drugih, ali ovo su neki od posebnih. Koji bendovi su odbili da... Koji bendovi nisu razumeli Nijedan. Svi koje sam pozvao i ponudio saradnju su prihvatili oberučke, ne oberučke, nego sa dobrom voljom i željom da učestvuju i ja sam jako srećan zbog toga što mi niko nije odbio. Da li je to zbog prirode rokera ili zbog kvaliteta onoga što moram da vas ispravim, gospodine... Dobro, tu ima i reggae, hip-hop, da. Tako da je rock, metal, heavy metal, hip-hop, reggae i SFRJ je 50 pesama, ovde ima 33 i ovde ima 17, 33 i 17, s tim što imaju još dve pesme, kad smo kod toga. Grupa Alister iz Jagodine, metal grupa Alister, samo za njih na muziku sam napisao dve pesme koje se nalaze na ova dva CD-a, tiraž je rasprodate davno, ja imam nekoliko originalnih primjeraka, samo ja, nemaju čak ni oni ni Marko Vučković, lider ovog benda. Ja sam napisao pesmu Srbija vekovna i večni i tu se nalaze tekstovi u ovoj knjižici. Kažite mi, evo sad ste pomenuli taj bend, da li se nekad pitate, vi znate ko je, znači Alister Crowley? Da, znam, da. Pa ja zbog toga nisam trebao da ga stavim, ja sam mu i rekao, on je meni malo i zamerio bio Marko, što ga nisam stavio, on je bio planiran da bude na prvom mom CD-u, loša produkcija pesme pod broj 1 i sam naziv Alister, nisam trebao da mi bude Alister Crowley na CD-u. Ali sam mu napisao na njegovom grupu Alister Otrova CD-u najnovijem, zadnjem, poslednjem koji je izašao, izašao je, sad ću vam reći koje godine, trenutak jedan, 2010. je ovo izašao, kad je ovaj album, možda je ono posle objavio još nešto, to ne znam, izlašao su dve moje pesme, Srbija vekovna i večni, i to je vrlo, ovo je raritet na raritetima, kao i ovaj CD 2010. godine, a ovaj dupli CD hronično neumorni, sa rock i reggae i hip-hop sastavima, a reći ću mu i koji su, izašao je 2015. pre nekih 8 godina. Ja bih rekao ko se nalazi ako nije problem. Pa mogu gledalci da vide, evo mi ćemo pokazati sliku. Samo to je četvoro, nepoznate, Del Arno Band, onda Hornsman Coyote, Autogeni trening, Sky Wikluh, Voodoo Popaj, Bjesonar i Milan B. Popović u pesmi Istine Mama Zatriju, Nikola Čuturilo, onda Vladimir Jakšić iz Revolvera, Zele Lipovač iz Divljih Jagoda, Branislav Lazić sa pesmom Branimi, Grim iz Crne Gore, Stereotip i Koa Hip-Hoper, Branko Radeković i Miroslav Dukić iz grupe Tako, koji je snirao sa grupom Tako na čuvenom koncertu kod Hajdučke Česme, svako se znate na šta mislim, i mnogi drugi, ovde Instant Karma i tako dalje. Da li ste vi razmišljali da vi budete neki muzičar u smislu? Ja sam da sviram gitaru, ali više volim da pustim da moje pesme pevaju profesionalni muzičari, pevači i umetnici. Da. A jeste li imali saradnju sa narodnim pevačima? Da, pokušao sam da sarađujem sa pop i turbo folk. A koje je pitanje? Pa Ksenija Mijatović konkretno. Ksenija Mijatović. Napravili smo pesmu, ali iz nekih... Ja i ona smo u dobrim odnosima, ali iz tehničkih razloga pesma nije ušla i konceptualnih razloga nije se uklapala u ostatak albuma, nije ušla Ti si taj da se zvala, ne mogu se da setim naslova, imam kući i pesmu i tekst. Znači vama kao, ajde da kažemo rokeru, ne smeta ovo sad u muzici, na primer... Ne, nimalo mi ne smeta ništa. Ova grand muzika, pa ne znam, autotune... Sve što je kvalitetno mi ne smeta, znate, sve što je kvalitetno mi ne smeta. Jel ima, na primer, nešto... Šunda imate svugde. IDJ muzika i tako dalje, jel ima tu nešto da vam se sviđa? Tu nema puno šta da mi se sviđa, ali evo, recimo, pisao sam u Fokusu, evo, petak 13.5.2011. Bjesovi CD Bolje ti PGP RTS, album muzičke recenzije, znači Fokus Bosne i Hercegovine. Evo, Iskaz iz Pančeva i Aura CD, to sam donao kada se vidi. Pisao sam u 4 godine u Novoj misli, evo, broj 39, jesen zima 2019. To je jedan književni časopis, ja sam pisao muzičke recenzije, u svakom broju po 2. Evo ovde imamo baš Branka Radokovića, mog prijatelja koji je preminuo nažalost, evo piše Milan B. Popović, njegov CD, i Matire, izdavač se kad sa Novi Sad, 2019. To je to. Ono što mi je jako drago, pisao sam kod Petra Lukovića, koga ovog puno pozdravljam i želimo puno zdravlja, urednika X Zabave. Pisao sam muzičke recenzije, evo Izzy Stradlin, koji se nalazi na mojim grudima, to je ovaj gospodin, i njegov solo album 117 stepeni, recenzija, u dodatku za recenzije. Ono što sam htio još da pokažem, evo na primer iz Crnogorskog dana, intervju jedan povodom knjige Ja prvo lice nožine, Ja prvo lice nožine, samo sam u poeziji svoj komotan i tu sam napisao i rekao za poeziju ima nade, što mi daje dodatni motiv i elan, poeziju i tekako ima smisla pisati, poezija zaista jeste smisao mog života, kaže Popović. A ima i ovdje Antar Filep, Pjesma i spot, uporedno sa izlaskom knjige Ja prvo lice nožine, pojavio se video singl Branislava Lazića koji je odao poštovanje mom trodecenijskom, recenzentskom i novinarskom radu i područci koju pružam domaćoj rock sceni, tako što je osmislio pesmu naslova Životna dela Milana B. Popovića. Branislav je za strofen i refren koristio je naslove mojih knjiga pesama i 3 muzičke CD kompilacije, plus je u refrenu uspeo da iskoristi moje donekle rogobatno puno ime, srednje slovo i prezime, a da to zvuči dopadljivo i služljivo, ali i melodijski prihvatljivo. Lazić je Branislav otpevao pesmu koja je na kraju postala radijski hit, snimljen i profesionalni video spot u produkciji TV Danga, gospodina direktora, doktora Nenada Čkonjevića, kaže Popović. Ovdje sam donao da pokažem u politici, u kulturnoj strani beogradskih novina Politika, kada je izašla knjiga Pesma, bunce i plače, to je negde 5. knjiga, imala je 2 izdanja, prvo i drugo dopunjeno, ovo je drugo dopunjeno izdanje, poezija u rock aranžmanu, i ovde piše, evo, do sada je objavljen Vreme disk, Slađana Milošević, Instant Karma, Art Dealer, Details of Dark, Nikola Čuturilo, Sky Wikluh, Candy i mnogi drugi. Ono što sam htio da kažem, da se vratim na početak, evo, Pesnik u pesmi, grupa Abonos, to su oni, izdala CD sa stihovima Milana B. Popovića. Milan B. Popović koji je, to je Ilinka G. Vuković, pesnikinja i novinarka napisala, koju jako poštujem i volim i pozdravim je ovog puta i voleo bi da stupim u kontakt s njom, odavno se nismo videli i nadam se da ćemo se vidjeti i razmeniti knjige, znam da je nedavno imala promociju svoje knjige pesama, mislim da se knjiga zove Smirilinke ili tako nešto, koliko sam načuo. Napisala je Milan B. Popović koji je nedavno zaokružio svoju pesničku trilogiju Bolji od svog života, Okradena ispusnim dah, doživio je izuzetno priznanje. Naime, beogradska grupa Abonos kopirala je njegove stihove na svom CD singlu Urlik. Ovaj kompakt disk u budući će kupci knjiga Milana B. Popovića dobijati na poklon, i tako dalje, i tako dalje. I ovo je jako bitno, vezano za, ovdje sam pisao 4 godine u časopisu Novi magazin, evo ovdje je 20.10. i 2014. godina, evo na primjer svake nedelje sam imao rubriku svoju Naš izbor, nova balkanska CD produkcija, Kanda Kodža i Nebojša, CD Volja za noć, Odličan krčak 2014. Sve sam ovo napisao Milan B. Popović. Kad sam kod tog časopisa Novi magazin, posle 4 godine sam prestao da pišem, otišao je urednik, izgubio sam angažman. A što? Otišao je čovjek u penziju ili već, šta znam, napustio je časopis. A što vi niste dobili angažman? Pa zato što je došao novi urednik kulture i jednostavno nije to da me plaća i ja nisam to da pišem bez plaćanja, to je osnovni razlog. ali u tom istom časopisu ima divnih ljudi poput Nadežde Gaće i sekretarice ovog časopisa, ona se zove Dubrovka se zove, samo trenutak jedan, Dubrovka Vasić se zove, iako je pozdravljamo ovom prilikom, i ovo je izašlo pre neki dan, 13.7.2020. Recenzija Branislava Todorovića, naslov je Amanet budućim generacijama, povodom knjige Rudarenje duše. Eto, to je u novom magazinu, to je nedavno izašlo, a u prošle godine, takođe u novom magazinu, izašlo je samo jedan pasus, ali dovoljno veliki da pokazuje mnogo, naslov govori mnogo toga, a to je Hrabrost i vera u poeziju i ja prvo lice množine, knjiga koju imate u rukama i koju sam ja pokazao. Znači, hrabrost i vera, treba imati hrabrost jer je poezija rudarski posao. Kad smo kod onog magazina Nova misa iz Novog Sada, evo CD stil minut po minut, ja sam ga donao, CD stil minut po minut, sve tekstove je napisao Branislav Lazić, to je ovaj gospodin ovde, a komponovao je muziku Rajko Bosijočić, gitarista tog benda, sada lider, Branislav više nije u tom bendu, oni su objavili sa Branislavom još jedan album, Deo sna se zove za PGP, tu je i gospodin bubnjar Saša Omerović, koga puno pozdravljam. Evo, ovdje imamo recenziju Duca Radskog iz Novog Sada, Hippie Happy Band, Zid Mortal, CD Monopol i Riziko, i tako dalje, i tako dalje. Da ne gnjavamo vaše ljude sa tim. Donao sam, evo, ovo dokaz, pisao sam preko 9 godina u Blicu, u kulturnom datku, u Blic knjiga, imao sam rubriku underground kritiku, evo je underground kritika, konkretno evo recimo u ovom broju, a izašao je 12. decembra 2010. Evo Milan B. Popović, Crne pesme, autor Božidar Francuski, izdavač Plavi jahač, broj strana 138. A čime se danas bavite? Sad se bavim pisanjem recenzija i književnih i muzičkih, time se bavim celoga života. Hteo sam da vas pitam ovo. Kad smo Zeleta Lipovača, ovo je jedna ekskluziva, ovo je časopis iz Slovenije, Metal Detektor, evo piše Milan B. Popović, novinar, književnik, metalac, Divlje jagode, veliki intervju. Na 18. strani Milan B. Popović veliki intervju sa razlogom. Evo, ja sam to donao da se vidi. Evo ga. Evo, to je veliki intervju sa razlogom. Tu je moj CD koji mi možemo vidjeti ovde ispred mene. Dao sam 10 primjera kada se podali tamo u Sloveniji. I evo moja knjiga Vreme brutalnih dobronamernika na 4 strane, a odmah posle mene i mog intervjua tu je i intervju sa Zeletom Lipovačom koji je napravio muziku za moju pesmu, tako se suštinski se desilo, i intervju sa njim u tom magazinu Metal Detektor koji je izašao u decembru 2013. godine u broju 3. Eto to. Želeo bih još nešto da kažem što mi je jako bitno, između ostalog. Evo, ovo je, na primjer, na početku moje karijere, kad su izašle prve 3 knjige Molite tetoviranog srca, Vreme brutalnih dobronamernika i Okladan ispisni dak, Nokturne magazin i tadašnji urednik Marko Ristić, evo, on je napisao: Pozdrav Milane, stvarno ne znam odakle da počnem, ko je Milan B. Popović, ime se pominje svude, pojavljuje svuda, da upoznamo čitaoce sa likom i delom. Cijela redakcija se izređala, počeo od samog Marka Ristića koji je pohvalio Vreme brutalnih dobronamernika, počeo od Ane Stević, pa Aleksandra Nenada, tu je intervju, evo vidite, to su te knjige, dokaz da su me podržali i da su me poštovali. O izdaji nećemo da pričamo, A što? Čitit ćemo između redljeva. Evo AC Celtic iz Presa ima i datum 25. jun 2007. Kolumna Brutalno, vezano za pesmu, za knjigu Vreme brutalnih dobronamernika. Evo iz večernjih novosti na kori internalnog hleba i olovci, jedna prazna frižider pesma. Pošto sve pesme u toj, skoro sve pesme iz prvog i trećeg poglavlja govore o nekoj vrsti hrane i ishrane, i tad sam mršavio i smršao 45 kg dok sam je pisao. A treće poglavlje, evo Slađana Milošević u pesmi Izdaja, i ovo su kadrovi iz pesme Izdaja, na moju tekst pesme Izdaja bi da odmorim dušu. Tu je video spot koji se može vidjeti na ovom YouTube kanalu, znači dovoljno je kucati Slađana Izdaja i to možete pogledati spot u opera metalnu fazonu, žestokom fazonu, ona je to fantastično uradila. I evo ovde jedan od poslednjih intervjua za Crnogorski dan, za poeziju se junački borim i nadustajem od nje, nova zbirka Ja prvo lice množine, već je pronašao put do poezije, a autoru Milanu B. Popoviću je otvorila vrata nove saradnje sa bendom Bljesovi u pesmi Čak ni drug, i to ima na YouTube-u, pesma Čak ni drug, na moj tekst koja se nalazi u toj knjizi Ja prvo lice množine. Želim još nešto da kažem. Kako se treba završavamo? Za kraj još da pokažemo to. Kako sam zapravo došao do Slađane Milošević? Ja sam napisao recenziju njenog CD-a i DVD-a, ovo koji držim u ruci, a ovo inače je cela njena diskografija, kompilacija 1, Slađane Milošević, kompilacija 2 i kompilacija 3. Tu ima mnogo pesama različitih. Inače, ona je slikala ove korice knjige, vidite, sa gitarom, praba metalka, i žena, vamp žena, i žena svih vekova i vremena, ispred svakog vremena. Zato sam mi posvetio i pesmu. Objavio sam, ja mislim, u Večernjim novostima tu recenziju. Ona me je pozvala, pročitala je to, i da pročitam u Makedonskoj ulici. Tada je bila prodavnica PGP RTS-a, tu je bila promocija njenog DVD-a i 30 godina karijere i kompilacije od 1977. do 2007. Poklon DVD i CD Slađana Miloševića, fantastično putovanje, 20 pesama i 25 pesama na DVD-u, dizajn i art i work Aleksandar Slađana Milošević. Da sa megafonom pročitam tu recenziju, isključivo ja, a ne neki akademijski glumac, nego isključivo ja. I ona je angažovala u Narodnom pozorištu da skroje smoking crne boje, i ja sam bio u Narodnom pozorištu na Trgu Republike i oni su mi skrojili smoking crne boje, ja sam sa megafonom, a iza mene su bili ljudi sa posterima u njenim slikama, posterima u prirodnoj veličini, i pred 1000 TV i radio ekipa ja sam pročitao tu moju recenziju i uveličao. Ona me je večer pred promociju nazvala telefonom i rekla: Milane, ćao, vi ste moja zvezda sutra. I nestala je sva moguća trema. I mnogo je zahvaljujem njoj i Bjesmaru posebno, jer su mi najviše pomogli u karijeri kada je medijska podrška u pitanju i ljudska pred svega, jer smo pred svega dobri prijatelji, ja i Bjesomer, ja i Slađana Milošević, izuzetni prijatelji. Ma ko šta pričao i ma ko šta mislio. Hvala mnogo, Milane, na ovom razgovoru. Hvala i vama, gospodine Aleksandre Pavkoviću. Želim da samo na kraju kažem još jednu rečenicu, dve, da umetnicima i ljudima, da ako stvarno žele da se bave umetnošću, bilo koje vrste, da li je to poezija, muzika, slikarstvo, bajarstvo, nebitno, da ne odustaju od toga, da budu tvrdoglavi, da budu uporni, da budu dosledni sebi, da ne odustaju, da ako ih omalovažavaju, poput mene, ko što su me omalovažavali, govorili da mi je poezija narkomanska, a ja iglu nikad u životu nisam uneo u sebe, sa drogom, mislim, u sebi, nisam u venu, niti sam marihuanu koristio, Direktor moj je rekao da je moja poezija narkomanska i jebeš narkoman, jebeš poeziju i umetnike ako si pišu poeziju kao što je tvoja narkomanska. Neka mu služi to na čast, gospodine, vi znate ko ste, neka vam to služi na čast. I neke druge stvari također mnogo teže od toga neka vam služe na čast, ali Bog će vam suditi i to vam ja tvrdim i garantujem, jer sam vernik, ja to znam, iako nije baš po Bogu, ali Bog će vam suditi za sve. Pozdravljam sve drugo dobre ljude ovoga sveta, i koji su živi i koji su mrtvi. Pozdravljam Ninoslava Živanovića, mog brata Dragana, koji nije više živ, on je moj brat jednojajčani blizanac i umro je od izliva krvi u mozak u nekoj 7-8 godini naših života. Pozdravljam su svoju rodbinu, su svoje prave prijatelje istinske, Miodraga Stošića, pozdravljam Srđana Stajkovića, pozdravljam Marinu Stojanović, Marinu Pavlović, puno dobrih ljudi koji sad ne mogu da se setim, ali koji znaju da ih volim svim srcem i dušom. Pozdravljam svog oca Borisava Popovića, svoju majku Milesu, svog brata Marka Živanovića, Marka Popovića i drugog brata Marka Živanovića. Voleo bi da mi se javi nekada. Ima moj telefon, dobio je moju knjigu. Pozdravljam Srđana Miloševića Siksa iz Užica i autora grupe Tina, koji je delimično uticao na naslov ove knjige kada je pročitao pesmu poezije Rudarski posao. Ja bih za kraj pročitao tu pesmu, kratka je. On je i rekao, znaš šta Milane, pošto ti je knjiga poezije, a poezije Rudarski posao je prozni naslov, bolje nazovi Rudaranje duše. Ja sam to prihvatio, jer on je vrhunski umetnik svetskog ranga. Juče smo se čuli, baš imali jedan dugačak razgovor, što je noćas. Evo, ja ću za kraj pročitati pesmu poezije Rudarski posao, kojom počinje knjiga. To je za odjelu emisije i to je prva pesma koja je nastala za knjigu Rudaranje duše, koju ljudi mogu nabaviti samo kod mene i preko mog Facebook profila, ličnog Milan B. Popović, jer je nema nijednoj knjižari u Beogradu i u Srbiji. Evo ovako, poezija je rudarski posao. Ponireš u najdublje metroje svoje duše, otkrivaš ljudima stranice tajnovitih prašnjavih dnevnika, slomljenih stakala plakara, mračnih odaja i prostorija, prošlih vekova, vremena, daljina i dubina. Poezija je rudarski posao, izvrneš celu svoju utrobu na A4 papire, taksativno je prekucaš kompjuter i onda muku mučiš da objaviš knjigu. Poezija je rudarski posao kada je pišeš iskreno, srcem. Osjetiš bol istegnutih tetiva, grčče desne ruke od prekockavanja stihova. Osjetiš bol umbalnih pršljenova kičme, primijetiš koliko su ti zamašljeni krvni srdovi, uplašiš se da ne dođe do tromba i infarkta, koliko ti je masna jetra kao i AST i ALT, vadiš iz sebe bubreg po bubreg, molit ćeš se da nađeš zamenu za njega i za sve, za prijatelje, za prijateljice, za poznanice, za poznanike, za generaciju koje nema, ali ajde da budemo optimistični, za generaciju koja se budi, za vatru u grudima koja plamti u sve 46. godine, dok još dišeš punim plućima u najboljim godinama, bez nikotina, duvana i vutre, pa i piva i rakije ljute, sa izuzetkom crnog vina, za sve čega nije bilo, a tako je nedostajati umelo. Ja verujem u godine pred nama i nisam suicidan dok mnogi oko mene padaju kao snoplje. Ja verujem u tebe, čitaoče moje poezije, i volim te jer si ti si rudar, i bezgranično i bezrezervno i tvoju dobru volju i pažnju i vreme i tvoj makar 1% čistote i plemenitosti. Ja verujem u naš narod, ja verujem u Srbiju, ja verujem u sve pravoslavlje, ja verujem u sve bogove i sve vere i konfesije ovoga sveta i planete, ja verujem u Oca i Sina i Svetoga Duha, ja verujem u rudara, ja verujem u pesnika, svakoga istinskog pravog pesnika. Hvala mnogo. Hvala i vama, gospodine Aleksandre Pavkoviću. Hvala i vama, poštovani gledalci, vi ste gledali intervju produkcije Balkan Info, prijatno. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs.